Dobroveče po treći put, hor Lučinuška peva za komšiluk. Beograd je juče i danas centar svetske diplomatije, pa ćemo večeras i mi pokušati da budemo ambasadori pesme, da ne zaostajemo za svim onim svetskim facama koje su došle u Beograd, da pokažemo da i mi svojom pevačkom diplomatijom umemo da ujedinimo svet, makar onaj slovenski. Zašto? Zato što smo mi hor slovenske pesme Lučinuška. Večeras smo među prijateljima i želimo da vam prenesemo, sad su u srpskom jeziku moderne dve reči, energija i emocije. A ja neću da kažem da ćemo to da vam prenesemo, nego da ćemo vam preneti osmehe, osjećanja, svoju sabornost, svoju dobru volju i zahvaliti vam što ste došli da nas slušate. A pošto je ovo za nas kao neka svečanost, svaka svečanost počinje himnom. Tako ćemo i mi početi himnom, ali horskom himnom. To je pesma Lučinuška. Yeah.
beogradska legenda kaže, april je 72. godine, profesor Andrej Tarasjan šeta hodnicima filološkog fakulteta, nema jedan čas jer su mu studenti pobegli i čuje kako u hodniku devojke pevaju. Dopadne mu se kako pevaju i kaže, a znate li vi nešto rusko? One odgovore, koliko si nas učio, toliko i znamo. Zahvaljujući tim devojkama, postoji ovaj hor. Malo manje od 43 godine. A te devojke, kojima smo zahvalne, što smo zahvaljujući njima, jedna po jedna, počele i mi druge da dolazimo, jesu Slađana, Olivera. I pošto je ovo veče i prijateljstva, i ljubavi, i uspomena, mi ćemo sada za njih iznenađenje da priredimo, da im otpevamo tu pesmu koje su one pevale tada, kad ih je prvi put čuo profesor Andrej Tarasjev. Devojke, za vas ječam žela. Milka Pajević. A pošto smo rešile ovo veče, da posvetimo svima onima našima koje volimo, sledeću pesmu posvećujemo svojim bakama i svojim mamama, koje su nam u detinjstvu pevale u spavanke i trudile se da usnimo sa najlepšim snovima. Ovu pesmu pevamo i svojoj deci i svojim unucima, koje smo mi kao mame i bake pevale da naša deca imaju lepe snove.
A onaj naš dečak koji je prvi postao deka u horu, već jako dugo peva svojoj unuci, a i ova ostala naša momčad. Dakle, kozačka uspavanka, Miloš Dobrić, naš najbolji kozak. Stihovi za momčad. Mrvica. Žubar mu daš
Braća bismo mogli nazvati i sa slovenskih izvora. Mnoge reke, rečice, potoci dolaze nam iz daleka, slivaju se zajedno u jedno veliko slovensko more. To slovensko more, koliko ima različitosti različitih jezika, nema ni istu religiju, ali ima istu ljubav prema pesmi, ima istu bogatu tradiciju i ljude koji to znaju da prenesu. Pa zavrtimo taj slovenski globus i zaustavimo ga prvo u Poljskoj. Žal. Kaže, ej, kumo, verujte, pola hora će da vikne molim. I ova trojica su kumovi. Sada ćete da čujete kumovsku slogu. Povela je Jelka. Ajde, molim. Ovo je Gagi Spas. A ovo je Joca Miljković, a Miloš je već legenda. Drugo, drugo, drugo,
Kad smo išli na gostovanje u nekadašnji Sovjetski savez, zato što pesma ima 12 strofa, ali ne brinite se, mi ćemo vam večeras otpevati samo 8. Šalim se, 3. Svite teren. Svi te teren, svi te teren, a svi
ćemo se vratiti u detinjstvo. Sećamo se Dunav stanice kad dođe jutarnji voz i iz njega izađu Zuske. Ovi malo stariji u publici znaju ko su bile Zuske. To su bile Slovakinje koje su radile u beogradskim kućama, kuvale ručak, čuvale decu i išle u veće kupovine. Nedeljom su izlazile u grad, imale su slobodno, ceo grad se šarenio od njihovih žipona, od njihovih šarenih sukanja, po 3-4 su imale, uvek su nosile neku kotaricu preko ruke i išle su prema Studentskom parku gde je bilo njihovo sabiralište. E pa tim Zuskama koje su činile šarenim naše detinjstvo i pomagale našim mamama i bakama, sećanje i slovačka pesma. Evo sada je jedna književnica dobila Nobelovu nagradu, dakle pogađate, radi se o beloruskom muzičkom, umetničkom i nacionalnom nasleđu. Vi ste možda večeras privilegovani, ne što slušate ovaj hor, nego što ćete čuti i beloruski jezik u sred Beograda. A pošto smo mi i još večeras centar svetske diplomatije, to i priliči ovakvom mestu. A solista je prevodilac za ruski i profesor slavistike, a u našem horu solista za ukrajinske i beloruske pesme. To je slovensko jedinstvo. Vukosava Đapa Ivetić. Ti bjelaj
sinoć bio ovde na galeriji, imao je zadovoljstvo da čuje divne stihove, da posluša jedan božanstveni, kako sad na televiziji kažu, vokal, dakle jedan divan glas, da se druži sa jednom talentovanom damom koja i piše pesme, dakle ona je i pesnikinja i kantautor i divna pevačica, jednog dana će možda biti i glumica, a ko je poželeo tada da je čuje još koji put, evo ukazala mu se prilika posle dva dana. Sreda veče i veče sa Mirom Marinković, a petak veče Mira Marinković sa svojim horom Lučinuška. Jehali na trojke za vjencami, a da li mirkali agenji, nekak da umreti pjev za vami, koji teraju svoja stada i pevaju, a možda ako budete imali para, odete i na skijanje tri dana u planine Beskide. A ako odete da se skijate, setite se da ste večeras čuli ovde češku pesmu o češkim Beskide planinama. Beskide, Beskide,
večeras da sa vama podelim radost nas nešto malo starijih u ovom horu, što su sa nama večeras naše curice. Ovaj hor je dobio svoju mladost. Od ove godine sa nama su Dunja, Božana, Dragana, Lidija. Mi sada znamo da ćemo uz njih još 43 godine. A posle kad mi budemo opravdano odsutne, neka one nastave još 43. Deco, vama pevamo najomiljeniju pesmu iz naše mladosti. Poslednji trolejbus. Ali to nije poslednji trolejbus koji mi hvatamo. Solistkinja Mirjana Kostić-Golubičić, profesorka poljskog jezika i književnosti na fakultetu i kum joca. Mora tekst da gleda ovu pesmu, peva samo 40 godina. Choo!
naučite dobro ukrajinski jezik, ja ću da vam prepričam sledeću pesmu. On je na livadi i udvaraju se. Obećava kula i gradove. Ona se nešto nječka, malo hoće, malo neće. I tako letnji dan do podne, ponedeljak, utorak, sreda. Mi ćemo vam pevati, zapravo Miloš će vam pevati, šta se s njima dešavalo do subote. A šta će biti u nedelju, da će se završiti po onoj našoj narodnoj pesmi Svadba, svadba, ili kao što naslov pesme kaže Ti si me obmanula, to možete vi da odlučite, pa glasanjem ili SNS porukama. Dakle, ukrajinska pesma, jedna pošalica, Ti si me obmanula. Koju su izazvali Beatlesi, mogla se meriti jedino histerija koja se zvala Đorđe Marjanović. Đokisti su mu ostavljali cveće u haustore, ispisivali grafite u stepeništu, samo se tada to nisu zvali grafiti, a ono što je on doživljavao u Rusiji, to je bila planetarna slava. Jedna pesma bila je za to vreme hit koji je Đorđe Marjanović tamo pevao pred stotina hiljada ljudi. Ne znam da li je tada bacao sako, tada sam bila mala, ali je tu pesmu preneo i kod nas. A Đorđe Marjanović, koji je često dolazio na naše koncerte, večeras je opravdano sprečen zbog magle, ovu pesmu poželili smo da podelimo s vama. Naš kum ne peva samo srpski melos, on je i naš Charles Aznavour, i naš Mark Burns, i naš Dragan Stojnić. Sve je to naš i oca, a pesma je Tri godine sam te sanjao. Тебе сравнить бы надо с песней соловиною, с майским утром, тихим садом, с гибкою рябиною, с вишнею черемухой, вдаль мою туманную, самую далекую,
самую желанную. Да, это все случилось, какие вечера. Три года ты мне снилась, а встретилась вчера. Моя родная, ни с чем я не сравню. Тебя сравнить бы надо с первою красавицей, что своим веселым взглядом к сердцу прикасается, что походкой легкою подошла нежданная, самая далекая, самая желанная. Как это все случилось, какие вечера. Три года ты мне снилась, а встретилась вчера. Свою даю. Тебя, моя родная, ни с чем я не сравню. Možda će neki od vas večeras otići kući razočarani, jer nisu čuli pesme koje su očekivali da čuju od jednog hora koji peva uglavnom ruske pesme. Mi namerno večeras nećemo pevati ni Kaljinku, ni Podmoskovske večeri, ni Rjabinušku, jer to možete čuti na nekim drugim mestima dosta često. Želeli smo da čujete večeras nešto što se u Beogradu retko čuje, a možda i nikada. Takva je pesma posvećena jednoj ratnoj krstarici, čuvenoj Varijag krstarici iz vremena Rusko-Japanskog rata 1904. godine. Videvši da su opkoljeni i da ne mogu da izađu iz obruča, da probiju obruč japanskih brodova, kapetan i posada potopili su svoju krstaricu. Kad se rat završio, Japanci, koji su znali da cene svoje protivnike i njihova herojska dela, izvadili su krstaricu, obnovili je i koristili u svojoj mornarici. Plešću tihovodnije volne. Oh,
izmaku sećali smo se borbi, sećali smo se Drugog svetskog rata i obeležili 70 godina ovoga vremena kada živimo u miru. Iz tog ratnog perioda ostale su mnoge pesme, kako u Rusiji, tako i kod nas, i mi ćemo jednu pesmu, popularnu ratnu pesmu iz Drugog svetskog rata, posvetiti svim onima koji su imali velike želje, velike ideale, koji su stremili ka slobodi, a nisu uspeli da stignu do nje. Palim borcima i njihovim majkama, sestrama, ćerkama, devojkama koje su ih ispraćale u boj mašući plavim maramama. Večer u Luci. Poslite svoje dlanove, pustite glasove i postanite deo ovog veselog hora. Kaćuša!
ko želi i dalje da peva sa nama, probe su svake srede u 19:30 na Filološkom fakultetu. Uniforma bele bluze, crna suknja. E sad nam je potrebna najveća vaša pomoć, to može da bude ovako, može da bude ovako, ko zna ono frajerski da zviždi, može i tako, a zašto, vidjet ćete. Ajmo ljudi karabinke. Rođaci u publici, komšilu, prijatelji, oni koji smo napecali da dođu. Mi smo večeras za vas ovoliko pevali. Zato pozdravite još jedan puta Miru. Miloša, Jošu, Gagija, Miru pravu mrvicu, Esku mrvicu, Kornu Činuška, Branko Marković. A ovo veče ne bi bilo ovako uspešno, nadam se, da nismo pevale iza našeg dragog profesora Andreja Tarasjeva. Nije mogao da bude sa nama, ali sledeći put, a sledeći put je u kući Đure Jakšića u Skadarligi 14. decembra u 7 sati. Biće i on sa nama, a i vi svi. Hvala vam i uzvijek.